Jao, sto, vidi. Što jao, što? Bog me, sinoć mi je jedan sto došao u glavi. Znači, kockao si, ja? Ma jok, još gore. Au te, bra, mogu misliti kako ti je bilo na kraju partije, ali ima još kandidata za tešenje, pa idemo da čujemo kakvog su oni raspoloženja za priču sa nama. Ne mogu da odbijem. To volim da čujem, mlad, oran, ambiciozan. Pa nije, hoću nekog Mercedesa nešto da kupim. Mercedes. Ja, ovaj novi 2015. što ideš. Baš ambiciozan. Imam stan, trebam auto, jedino ženu neku da kupim. Ako kupiš ženu, plašim se da ćeš pored takve brzo ostati bez Mercedesa. Imam te neke perverzne. Onda bolje kupi lutku da sačuvaš Mercedesa. Bežmo dalje dok ne krene da opisuje sve svoje perverzne. Dečkonja, ima li nekih strahova kod tebe, u tebe? Pa pozitivno se plašim, jer oni su mjerodavni, oni ako ti kažu da znaš, znaš, ako ne znaš, ne znaš. Nego, koji si po redu? Prvi na redu zastupa. Ja, tako me spopalo. Ne bi da te plašimo, ali ugasio si, bre. Uopšte ga nisi uplašio, Kad smo već kod toga, jesi li smislio kako ćeš protiv treme? Ovo mi je već prvi, ovo sa što sam uradio pred vama je prvi znak oduzimanja treme. Već su kamere uprte u mene tu i tu. Aha, u prevodu mi se možemo nazvati i lekovita kamera, aha, tako je. Tu ti možda možemo pomoći, ali čini mi se da si malo promukao, a šta ćemo sa tim? Travke, pobrljavke, ne skuplja. Nek sam je promukao, samo nek ide. Dobro, idemo brzo dalje, riba, riba, Andreja, riba. Andre, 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 stoj! Riba. Riba. Dobro večer, mlada damo. Da li nam možete reći, postoje li neke predrasude u vezi ovog takmičenja? Pa nemam neku predrasudu o tome sad. Nisam puno razmišljala, pa plašim se da razmišljam o tome. Ja kao bosanac te u potpunosti razumem što se tiče tih strahova. A inače, svi su ovaj veliki ljudi, poznati i ovaj kvaliteti, tako da se plašim cjelokupnog žirija, ako ćemo tako. Nemaš razloga da se plašiš. To je samo jedan slatkorečivi brka, pa jedna divna plavuša. Ma divna joj je majka. Ali ona kad krene po takmičarima, samo se ti plaši. Tako je, tako je. Samo upornost se isplati. Da li se treba plašiti te divne, pardon, divnine ćere? Krleuša mi je dosta zanimljiva i mislim da će to biti dobro. Dobro večeras, da će to biti show. ne bismo da te plašim, ali čuvaj se, Jarane. Opasne su te moderne ženske ili se samo tripuje? A ti, mlada damo, se ti tripuješ u vezi nečega? Pa ne, tripujem se tako oko toga šta ću da kažem. A šta se tripuješ? Samo pucaj. Eto, na primer, reci nam neki tvoj trip o Šabanu. Sve čuje i sve kaže i sve što kaže, kaže tačno i ja budem mnogo srećna kad me on pohvali. Eto, vidiš kako za sriću malo treba. Samo nemoj toliko da se smeš da ti ne ispadnu te cice. Neće, vidiš da poštuje saobraćajne propise, vezala ih čoveče. Da, vidi se i to duplo i kajšim je. Što je, sigurno. Vidimo da o svemu misliš, a šta misliš, da li će ti biti lakše pred zidom ili ako se zid podigne? Pa ne, pred zidom mi je lakše da pevam. Ne vidim ih. Uz osmeh, jesi li navežbao još nešto protiv uroka i treme? Pa, prekrstio sam se, ja kad sam izašao iz kuće, to je to. Nadamo se da je te majka nije polivala vodom na stepenicama na uzim oču. Nisam baš u tom fazonu. Bliži su ti podrška, a imaš li neprijatelja? Trema će mi biti najveći protivnik, ja znam da će to biti tako, ali... Pa, možda malo lupanje srca, ali okej. Okay. A i ona se smejulji, ne brinemo se mi za njen EKG. Znači da zaključimo, smeh je najbolji lek. To je, Amil. Dobro nam došao, Jarane, po 168. put. Bolje vas našao. Treći mašala, ja. Malo smo se zabrojali, nego što nisi na Pinku da pokušaš tamo malo, bre. Pa šta ću na Pinku ovdje, ovo ja smatram svojom kućom. Kako špored da dobijem, neću, hvala. Hvala, ja se grijem na plin, ne treba, hvala vam. Evren, nije to običan špored. Iz njega ti izlazi Miroslav Ilić i peva još te nešto čini izuzetno. Malo li je, bre? Ma ništa ne može zameniti Karleušin topli komentar. I to što kažeš, ona kad krene da te komentarišeš, izgoriš kilitne. Dakle, o šporedima ne razmišljaš, o čemu? Čemu onda razmišljaš? Pjevanju. Bitno je sebe da dirnem. Ako sebe dirnem, sve ću njih da dirnem.
E, a druže, jesi li konačno nešto naučio vođen dvogodišnjim grand iskustvom? Uči se na greškama. Bolje je na tuđim, ali eto ja sam na svojim naučio. Želimo ti puno sreće i pozdravljamo sljedeće koji se skockao kao za zvezde repa, brat. Pa, ajde kažemo MTV. MTV, bič. Potrudio sam se, moram malo. A, MTV, znamo to, makedonska televizija. Da. Kako ti se zove taj MTV style? Pa neki fancy stil, otko znam tako nešto. A šta misliš, kakav će biti Karleušin komentar za styling? Pa ne znam, ili će bude dobro, ili će bude loše. Ja mislim srednje neće biti sigurno. U to budi siguran, ej. A i Šaba bi mogao da da okej komentar i on voli kačkete, naročito na ovu zimoću. Šaban, šta, svi su mi okej, nije? I dobar, Bosanac. A, Bosanac, e, daj će ti doći glave. Njega, brate, kačketi ne zanimaju. A jesi li sanjao nešto? E, jesam. Sanjao sam da bežim od nekog čovjeka ćelavog i da mi juri i ja sam mu pobjegao, seo sam na konja i pobjegao i otrčao mu. Šta to znači, ja ne znam. Eto, vidjet ćemo. Kako, šta to znači? Logično, jurio te Šaban Šaulić je. A šta onda znači onaj konj? Pa spaso ga Šerif Konjević. E, ne znam, moguće, eto vidiš, nisam povezao to, možda ima veze sa Šabanom, da vidjet ću. Ma veruj nama, mi sve znamo i tumačimo, gledamo i u kunglu je. Da, nego jesi li se ti prekrstio za sreću? Jesam, ja sam prekrstio sam se svakako kad sam krenuo od kuće, tako da eto, nadam se da će biti uz mene danas. Želimo ti puno sreće da upoznaš neku princezu ovde. A evo jedne. A ne, ta je zauzeta. A srećno se udala, pored Tošketa. Joj, ne pada kruna s glave. Da, naša žena, majka kraljica, Jelena Karleuša. Na žiri je zanimljiv i spreman, a uskoro ćemo vidjeti kako se snalaze ovi sa druge strane njihovog stola. Zid je spušten, naše uši i oči su uprte u sve njih. A vreme je da se zapeva. Odlični pevači ove noći. E, sija bina, sve je sjajno. A kako bi inače bilo u Grandu? Normalno, stiže zima, ako vam je hladno, dođite u studio Granda da se grejemo aplauzima. I da uživamo u super pevanju naših novih zvezda Partizan. Ajde, da se svađamo. Brza je sija, da li si zadovoljna komentarima? Mislim, zadovoljna sam komentarima, ali nisam zadovoljna sobom. Što, ljušte ti se tapete u sobi? Ali bit ću bolje za sljedeći put. Svakako iskustvo više, ali za utehu bolje si prošlo sljedećeg. A, ko te najviše ocrni, Jaran? kako znam, ona Jelena Karleuša i po običaju još ona... Marija Šerifović. A šta si im skrivio, čovječ? Pa šta ću, ne voli tu vrstu muzike i oni se moraju pomiriti s tim, ne moram ja. Aha, u tome je fora. Šta bi ti rekao za sebe? Nijem neki veći ni zamjerki, a nešto nisam ni previše zadovoljan svojim nastupom. To je to. U suštini to je to. E, to je to. A čuli smo da posjeduješ i neke posebne trilere zvane Gibrando. Pazi, taj, što je spomenula Jelena Karleuša, Gibrando, to sve, taj Gibrando, to dođe od tremi, razumiješ? Ja dok pričam, sada imam tremu, razumiješ, drti glas. A, znači uz Gibrando imaš i drhtando, je. I na kraju jesi li naučio što god? Ja volim primjedbe. Znači, sutra odmah moram nešto poraditi na sebi da to bude kako treba. Mislim da sam korektno zvučala, može to još bolje, ali ipak sam bila druga po redu, trema me dosta spucala. I dugo nisam bila na ovoj sceni, pa mi je malo sve onako grandiozno. I tek će da bude grandiozno. A nekog je ta grandioznost baš spucala. Nisam se nadao, dobro, malo, znam ja da ovo ipak narodnjački, da, ne vole ono, jesi mala ljubila do sad, više ono, sjećaš li se one noći, znači to ide više, tako da, ništa, što bi rekao Željko Ksimović, više sreće drugi put, ne budi na žiri toliko ljut. Sad se raspevamo kad ne treba, Djeba za pelobona. Ja sam dobro čula muziku, ali ne znam kako oni mene nisu čuli. Ne znam šta nije valjalo. Samo se nemoj razočaravati. To nisam, idemo dalje, šta? Bože, život ide dalje. Da nije vas bilo, možda ne bilo, kako zna. Ajoj, nemoj, ne, postidećemo pa ne, se, joj. Pa nije, pa mi smo samo dva šarlatana. Ma kako nije, opasni sa bojica, joj. Ako smo nas dvojica opasni, onda znači da si odlično prošao kod Šabana i Bosanca. To se zove opasnost. Još kad pridodaš Jelenu i Mariju... Joj, Marija, eto rekao sam malo prije, ona najviše voli Adla isto koji ja, ona kad kaže da bi se objesila ako ne da, ja bi se objesio ako ne uđe u finale sad. A moram, šta ću, dosta je bilo.
Šta ćemo sad? De dur, pa posle šta naiđe? Da, samo bez G-brande. Može? A što ne bi moglo? Nisam ja bez imena ljubio, ko to zna?